možemo. Može. Prvi veliki koncert je bio koncert u Pulskoj areni. Koncert sa Tonijem Cetinskim, koji ću pamtiti definitivno dok sam živ. Ja mislim da će to biti Beer Fest prošle godine, kada smo pevali i Negativ i Tap su nastupali isto i u dva različita dana, ali su bilo mnogo ljudi i bukvalno i naježenost non stop. Pa sigurno spavam. Basista iz Barnog Valjka. Mulan. Više vremena. Izvedivo. Pa, rock pop. YouTube, muzika. Pa dobar film ili dobra pesma, uglavnom mogu da budem, da zanemim. Pa reći ću Skopje. Couch. Lazy bag. Tu se baš lomim. Zavisi, ako je kućica, vikendica, onda neko klasično, a za stan modern. Pa neutralno. Moj kauč je izuzetno udoban i veliki i on je centar mog stana. Kompjuternost. Dvobojna. Kombinacije se menja svake godine, dvije boje. Prvenstveno puno zdravlja, jer u ovim trenucima nam je to definitivno najbitnije. Zdravlje, ljubav i malo sreće. To je samo jedna od scena u mom, koja moja mačka meni priređuje povremeno. Jednostavno, ja sam ušla i primetila sam da se ona bukvalno onako uživa u kadi. Ne voli pretrnu vodu, tako da je prazna kada, njoj je bila inspirativna da se tu proteže, koja je sad mogu u kadu. I ja sam morala da ovekoveću taj moment. U starim kolima sam slušala radio, a sada slušam što mi je na telefonu. Vidim kao sretnog oca u formi ideale. Moj omiljeni emoji, fali mi kapica, ona je.